Drugarice koju mogu da volim i cenim, javi se, gde si, ne ostavljaj me, SOS, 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 što te nema kraj mene sada, mala, velika moja, gde si, gde si, zašto te nema kraj mene sada? Pa ne znam sa što da kažem. Voleo bi da se ovde okupi ponovo mladež sa svojim najlepšim idejama kao pre 2 godine, ali sa mnogo boljim rezultatima. Pita traži predikat. Ili predikat traži bitak. Ili je to ljudski ili sam ja... Ili ipak nije kodirana. To. Znaš šta? Mala ruka, malena i snaga. Jedna slanka među vihom. Na nus. Iz velikog vremena lavu trudno izaći nije. Treba organizovati samo prave stvari. Razumiš? Razumiš? Nema više dosta. Upalilo. Kaži poruku. Ajde, kaži poruku. Primakni se ove ruke ovde. Ajde, kaži poruku. Kaži nešto. Poruka. Poruka. Ajde, kaži poruku. Poruka. Ajde, kaži poruku. Poruka. Ajde, kaži poruku. Ovo je Mira kod Clintonih u Americi. Vrati se kuće, pita Mira Slavu. Kaže, Slava, šta ti se najviše svidao, Kevin? Kaže, najviše mi se svidao zlatni WC. Kaže Mira, kaj meni, kaj da pitamo gde su kupili, kupimo i mi. Ajde, zove Mira, gotovo, a? Pita nešto, ma daj pali, kaže, viš da spavamo, spusti slušaj, pita je Bili. Kaže, ko je bio? Ma ono dvoje što ste ti skenjili saksu. Aaaa, evo će mi kje. To se ne nije ukrao, gdje umre, jer jesi. Sad si kad pernao. Moj tata je Slobodan Milošević i hoće moj slijali. Jeli, pa to je, smijem te pljunem.
Kaži ti. Evo, a ča bi ti rekao? A ča bi ti rekao? A ča bi ti rekao? A ča? A ja bi rekao. A ja bi rekao. A ja bi rekao. A ja bi rekao. A ča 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 bi rekao. Pripao me na otoku sreće. Megla! Voda zove uže svu noć. Brati, izduli smo ga jedno 5-6 puta, ali ove ribe su ti cijele dne ostremno snimali i jebaji ga, šta da ti kažem. Ali ne predajemo se, idemo dalje. Evo, snim. Evo, snim. Evo, snim. Evo, snim. Snimamo! Ovo ćete vidjeti samo jedno. Zove se Veličanka na Bradovica Čelata. Morat ćete to dalje malo da gledati, onda bi bilo bolje. Ona traži dečka. Oni u tebi prijedinu. Sonja, ovo je Sonja. U svojim najljepšim danima. Lončar. U duši je 78. godište, ali najboljim godinama. Pogledajte. Pogledajte vi samo te prste. Šta ona? Moju drugu ruku. Šta ona može da uredi se i ono? Samo zamisliti. Gde ideš? Viče, viče. Evo, evo nas u kojoj se počinu da se šetamo malo po gradu Beogradu i razmišljamo puta gde, kako i... Vidjeli ste da vidite srpske organizacije. E, sada meni nije jasno, da li je ovo zaista snima ili je ovo... E, ja imam prava prokne cipele! Le drogue et le fromage. Le drogue pour un jour. Et le fromage toujours. Marihuanu u ovom gradu možete nabaviti na više mesta. Najpoznatija mesta su kod Doma omladine, kod studentskog kulturnog centra, kod, ne znam, trajka, kod manijaka. Asterix, Obélix, Asterix, jusqu'à ce, Obélix. Monsieur, monsieur, pardon. Chambre pilo, pitchke. Ha, ha, ha.
mat, tako da je moradno jaja. Baš je kulturno da radite. Baš je kulturno da radite. Baš je kulturno da radite. Ne mogu se na tebi. Ne mogu se na tebi. Joj, nos. Ne. Ovo će biti potrebno za film. Da, dobro ste čuli, potrebno za film. Na šubanijske grupe, da se skupimo nas trojica i da je razvijemo u pičku i butine, da je jebemo mater, da je raskoračimo, da je raskoračimo, da im jebemo mater u pičku, buđemo, a bre, možda te, a bre, pa jebo ću ti, jebo kad se pojaviš, sa, pa jebo ti ježe, jebo, jebat ćemo im, majku, to je budala. Ma šta bre budala? Ubiću vas. Ovo je bio CZ Live. CZ Live on Sky News number 102 or something. Jao! Sad si mrtav. Ja ću vas pobijem. Tebe! Što vidite? Čuva! Jel ti mater, čuva! Jebaću ti. Ovo su bili maloletni delikventi live. Pogledajte, ta deca nisu normalna. Oni puše travu. To je bio kreten live. Muchas gracias.
to su srću četa djaka u istom danu, isto su godine si bili rođeni, isto su im tekli školske dane, ali isto su godine si bili rođeni, a isto su umrli u istom danu. To da bude ova tvoja, jako je vezi je mene skrepila, sad su si znaš, nam ne si ostala dobi naši, i ovo jedno su ženi, i ovo jedno su kukao, amin. Tu je načelnica doktorka Vidić sa čerkom, koja je isto lekar, verovatno specijalizacija u bilo koja specijalizacija. Na tom polju sam najbolji. No. Kaže doktor, pa od koga si trudna? Kaže doktor iz Irske, kad svi najedete raznog pasulja, pa kad prdnete, jer vi znate od koga se pasulja prdne. Puče gromac, ubi oba dvije, ne da stavim, mađo starije, joj puče gromac, ubi oba dvije, ne da stavim, mađo starije. Tegu, moja mila čijeko. Tvoja te majka puno pozdravlja u tuđini. Nemoj ništa da brineš od meni, samo brini o sebi, o tvojoj deci, o tvojim mužu, o tvojim poslu. Majka ti se brine za tvoje zdravlje. Kad znam što je u bolnici, da me iz bolnice izvadiš, ne boj se, puno te pozdravljam i tebe i tvojega voju dragu, moju staju Violetu, puno vas volim. I uvijek se brinem nešto dok ne goti majka, očima trebuće i očima gleda. Molim za opuštaj. Dječom žnjela, kosoka devojka. Dječom žnjela, majčice je čugovori. Pogled na njega volim služi. I tako sam tužna kugela ruži. Dođi mi na jastuk i bere, čekat ćete u krilu sreće da ga zajedno mirišimo da uz tebe osjetim zračak sreće. Htjela bi ti ljubila, pa bi te onda takvog olivići prepustila. Jer ti si njen, telo pa moći duha. Jedan će luđak letjeti kroz planine, kroz planine. Ko su je sam? Evo.
sa srednju stručnu spremu. Vratio se na teritoriji Kosova kao milicionar 3 godine i 4 meseca. Napravio sam krivično delo. Sad nalazim na izdržavanju kazne. Teško mi je što sam napravio krivično delo. Veliki sam rodoljubov. Sam učestvovao na ratištu Republike Srpske. I da čekam da se završi, da završila moja kazna i da ponovo odem na Kosovo kao dobrovoljac da pomognem svojim drugovima. Dame i gospodo, pomaže Bog svima danas 26. februara 1999. godine. Bude pošten. Međutim, ako to čovjek nije za takve, je onda sud. A zemaljski sud, mi znamo kakav je zemaljski sud.